Pretpostavljam da to možemo nazvati sudbinom. Konačno sam sreo nekoga koji je besan koliko sam i ja. I stvarno me je razbesneo. Ja sam Rafael. I klupan sa maskom za hokej će upravo saznati koliko mogu biti besan. Ha, lep pad, Rafael. Samo dođi ako hoćeš još malo. Imaš je, majki. Idemo! Dobar udarac unazad. Dobar kružni udarac. Dosta dobar zmajev udarac, ali... Ipak si malo spor. U stvari, jako si spor. Misliš da si bolji od mene? Misliš li? Ne, nego si samo jako uobražen, Raf. Pobednik i još uvek šampion Michelangelo! Ne, ti... Ti... Čekaj, Raf! Rafaele, da li si poludeo? Jesi li dobro, Majki? O čemu si ti mislio, Rafe? Ja... Leo... Majki... A, sine moj, toliko besa. Bes je čudovište koje će te uništiti, Rafael. Pravi ratnici moraju naći harmoniju u svim stvarima. Učitelju Splinter, ja... Treba mi malo vazduha. Šta se dešava sa mnom? Prijavljeno je još nekoliko brutalnih napada koji su vezani za ozloglašenu bandu crvenih zmajeva i koji navodno imaju veze sa podzemljem. Crveni zmajevi su pravi ološ. Neko mora zaustaviti te crvene zmajeve. Neko im mora naplatiti dugove. I hoće. Platit će oni za sve, jer Casey Jones ulazi u igru. Daj mi tašnu šećeru i obećavam da te neću povrediti. Mnogo. Čoveče, ovi tipovi su zaista izabrali pogrešnu noć da me nerviraju. Crveni zmajevi! Izađite da vam naplatim sve dugove. Ili ono onaj ludak sa hokejskom maskom? Uhvatimo ga! Izgleda će sve biti u redu. Nema milosti. Sredit ću vas bezveznjakovići za ove. Tip je stvarno odlepio. Hej! Polako, rođače. Zaustavio si. Dobro si odradio. Smiri se. Beži! A čoveče, beže. Ostavi me na miru, nakazo. Možeš juriti crvene zmajeve, ali se ne možeš sakriti od Casey'a Jonesa. Izvinjam se zbog ovoga. Izvolite vašu tašnu, gospođo. Gubi se od mene, zeleni gušteru! Gubi se! Upravo si ukrao svoju posao.
poslednju tašu smrade. Neverovatno! Ovoj tip baš ne odustaje. Rekao sam da se smiriš, dečko. Jeli, ja sam ti rekao da mi se skloniš s puta, ali pošto izgleda baš ne čuješ dobro, morat ću da zadam udarac sa strane. Vidiš, Don? Možemo da imamo sopstveni oklop za borbu, smislio sam mu ime. Zovem ga Borbeni oklop. Ukapirao sam, turbogenerator, dupli pogon, razne druge skrivene stvarčice, pa mogli smo da uradimo i oklopno vozilo. Kad kažeš mogli smo, u stvari misliš mogao sam i nemamo vremena, ima još puno posla. Osim toga, gde bismo ga držali? Naći ćemo mesto, samo misli na točkove, molim te. Jesam li ti rekao da si ti moja omiljena kornjača? Leonardo radi na usavršavanju ninja veština. Možda biste i vas dvojica mogli da razmislite o tome. Leonardo, klizni udarac i skoka. Pokušaj ponovo, sine moj. Uspećeš ako budeš vežbao. Donatello, Donatello, ako ga napraviš, vozit ćemo se u stilu kornjače! Izvoli, pričalice, budi malo korista. Obesi ovo na neko lepo mesto. Slušaj, pokušavam da ti kažem nešto, ali zaista mi ideš na živce! Je li tako? Vidim, mislim da pokušavaš da uradiš pravu stvar, ali pristupaš tome potpuno pogrešno. Moraš se kontrolisati. Slušaj, nakazo, ako ti štitiš ovaj ološ od crvenih zmajeva, onda si se meni zamerio i uništit ću i tebe. Sezona hokeja je završena. Stvarno? A počela je sezona bejsbola, a i tvoja sezona glupa, nakazo. Bombardovanje! Lepo! Pa zaigraj! Od čega je ovo napravljeno? U redu, opasni momče, ajde da se igramo! Yeah! Momci, vidite šta sam našao. To su kao neka vrata. Budi pažljiv, zašto šapućemo? Uj, nešto smrdi. Ne gledaj u mene, brate. Znaš, onaj ko je skuvao kašu, on će i da je proba. Hej, našao sam mnogo ovih kristala dok sam čistio jazbinu. Svi su bili slomljeni. Odakle li dolazi energija u ovu prostoriju? Ne vidim nikakve žice niti... Hej, mi se pomeramo? Hej, moraš me slušati. Ljuci, razumem te. Veruj mi. Ali ako si zaista naišao na pogrešnog protivnika, šta ako odeš predaleko, dovešćeš se u nevolju? Imam svoje razloge zbog kojih radim ovo i oni nemaju nikakve veze sa tobom. Dobro, sve što želiš i da se boriš. Pa borimo se! Šta? Šta? Šta ja to radim? Mi smo na istoj strani. Ne bismo se trebali boriti. Moramo doći k sebi. Smiri se! Znaš, upravo si. Pokazao si mi gde grešim. Zar ne?
Ne mogu da verujem da si naseo na foru. Gde smo to mi? Dakle, tajanstvena komora nas je odvela do nivoa ulice. Ovo skladište je napušteno pre mnogo, mnogo godina. Super mesto! Samo nešto je potrebno. Kupatilce, ne, kuhinjica. A znam, znam, napunjeni borbeni oklop bi bio savršen baš ovde. Ne, ovo je savršeno mesto za njega. Ne! Ovde! Čini mi se da pokušava nešto da ti kaže, Donio. Znam da je u pitanju neka prevara. I više od toga, nakazo. Ako hoćeš revanš, naći ćemo se u petak veče, u Centralnom parku. Adios, gubitniče. Vraćaj se ovamo! Putala. Ej, Zmajevo lice, to je taj tip. Onaj sa maskom za hokej. Borio se sa nekim čudakom u velikom kostimu. Ali znam gde će biti u petak uveče. Želim da mi dovedete to stvorenje sa maskom. I to servirano na tanjiru. Podigni sve na noge. Sve. Ovaj tip se meša u naše poslove već mesecima. Vreme je da se mi malo mešamo u njegove. Ne znam ko je sagradio ovo, ali ako ćemo ga koristiti, moramo preduzeti mere obezbeđenja i ekstra sigurnosne mere gore u skladištu. Ništa lakše. Lako kao parče pice. Dobrodošao kući, Raf. Čoveče, izgledaš kao da su ti odrali oklop. Da, duga je to priča. Ali prvo, moram da se izvinim. Majki, žao mi je što se nisam kontrolisao. Momci, zaista mi je žao. Ej, ne preteruj, brate. Dobro, a sada ti reci nama ko si ti i šta si uradio s našim bratom Rafaelom? Recimo da sam bio u prilici da razmislim o svojim postupcima. Ispričat ću vam za vreme večere. Večere? Sad se još služiš i mojim jezikom. A koji je to jezik, majki? Jezik za budale? Baš si vicka, zda. Ne znam, Rafe. Verovatno bismo trebali ispričati učitelju Splinteru. I on će nas prečiti da to uradimo. Moramo da nađemo to glupo stvorenje i zaustavimo ga. Za njegovo dobro. On nije loš momak. Samo je malo skrenuo s puta. Provalio si nas. Koliko puta vam moram reći da ne idete u gornji svet? Ovog meseca? 512 puta. Opasno je da idete u gornji svet otkriveni. Ne možete jednostavno ići među ljude. Neće vas prihvatiti. Veliki mudrac i ratnik Kenji Hashimura je rekao: zašto da hodamo kada se možemo voziti? Ponovi. Uzmite kola. U redu. Treba do petka uveče da spremimo ovu lutku. Bacimo se na posao. Ovo se zove vožnja. Ma nisi ti još ništa video. Idemo! Imam ga, Zmajevo lice, u parku je. Krenuli smo. Neće izaći iz tog parka ni korak dalje. I sa vaše leve strane se nalazi Centralni park, 843 hektara prelepog zelenila u centru grada. Stani! Eno ga!
Ima još mnogo. Vrati ga, Don! Ma idi ga ti uhvati, Rafa, imam nešto specijalno za tebe. Pozadi je. Sviđa ti se? Nazvao sam ga Ninja Točak. Donatello, ti si korijac. Uspori malo! Zaustavite! Rekao sam, zaustavite! Vreme za malo ninja iznenađenja! Ne mogu da verujem da me udarila ogromna žaba. Kornjača. Svejedno. Vidi, ne volim ni ja crvene zmajeve. Pomoći ću ti da ih uništiš, ali moraš da budeš malo suzdržaniji. Ne vredi. Nemaš pojma o čemu pričaš. Probaj me. Pa, pre mnogo vremena, još kad sam bio dete, neki mladi razbojnici su tražili od mog oca da im da novac kako bi ga zaštitili. To su bili crveni zmajevi. Pošto on nije platio, uništeni su našu radnju. Reci svom ocu da sledeći put plati ili će biti svašta. Znači, nemoj me učiti kako da se borim s njima. Samo oprezno. Tvoj pes te može uništiti, može te naterati da se ponašaš kao i oni. Moj otac mi je jednom rekao da pravi ratnici moraju sve stvari držati u harmoniji. Harmoniji? Pa, dobro, harmonično koliko mi to možemo, pošto smo dve blesave usijane glave. Ja? Ti si jedina blesava glava ovde. Ej, pa nisam ja ni upola blesav koliko si ti. Izvini, ali za malog zelenog baticu ti si totalni ludak. Jeli? Pa nisam ja taj koji trči okolo sa maskom za hokej! Moram da se zaštitim. Čuvam svoje lice za Hollywood. Opa, nije li to romantično? Pa, kada si rekao da ću otići predaleko i da ću se uvaliti u nevolju, jesi li mislio na ovako nešto? Nešto slično. Tvoji prijatelji? To su moja braća. Mogu da primetim sličnost. A ja sam lepi u našoj familiji. Hej, momci, vidite ovo! Uspeo sam da pravilno uradim udarac iz skoka. Nisam video! Ajde ponovo! Još jedan put! Jesi li vidio ovaj? Daću ti 10. Hej, Raf! Samo 6! Brate, to je sve što imam! Znam da ću zažaliti zbog ove rečenice, ali čini mi se da mi je drago što smo se upoznali, ludače. Meni takođe. Znaš šta, mislim da shvatam ono što si mi rekao. Misliš ono vezano za harmoniju? Ne, mislim da si prava zelena nakaza. Ali sviđaš mi se. Aj! Ej! On je tvoj brat. Ne, on je tvoj brat. Apsolutno tvoj brat.